Pred nama je nagrada kapetan Miša Anastasijević za najbolje malo preduzeće Južnobačkog okruga. Ovu nagradu večeras uručujemo Vulkan Komercu DOO Srbobran, vlasnik Dragan Krmotin. Dragan Krmotin iz Srbobrana, diplomirani pravnik, se pravom u životu nikada nije bavio. Svojevremeno je bio najmlađi direktor uprave prihoda u bivšoj Jugoslaviji, uvek je bio praktičar, a 90. godina sa suprugom pokreće vlastiti biznis, proizvodnju transportnih PVC traka namenjenih za lake i srednje transporte. Preduzeće Vulkan Komerc sada je generalni zastupnik holandske kompanije Ameral, jedne od najvećih svetskih firmi u toj oblasti, a dobili su još nekoliko zastupništava od kompanija koje su kompatibilne njihovom zanimanju. Vulkan Komerc je mala firma sa velikom društvenom odgovornošću koja pomaže sport, kulturu, humanitarne akcije u Srbobranu i šire. Dakle, na tragu kapetana Miše Anastasijevića. Gospodin Dragan Krmotin, osnivač i direktor, primio je priznanje. Sledi nagrada kapetan Miša Anastasijević za kvalitet proizvoda i usluga. Ovu nagradu večeras uručujemo firmi Poslovnost LD. Dragane, vi ste višedecenijski rad zapravo u preduzetništvu i u privredi očigledno daje rezultate i neki ljudi su prepoznali kvalitet koji vi godinama negujete u vašoj firmi. Koliko je značajna ovakva nagrada za jedno tako malo preduzeće kao što je vaše i koje posluje u ovako teškim ekonomskim uslovima kao što su naši danas? Pa kao što se tradicionalno kaže, svako priznanje je za svakog jako bitno. Ono je i priznanje u isto vreme i obaveza za ono što smo radili i što planiramo da radimo. Sigurno da se nije razvijalo u lakim uslovima, svi znate šta smo svi zajedno prošli, ali možda sa pravim programom, sa pravim vizijama uspeli smo da održimo firmu, na neki način da napredimo, planiramo proširenje, nova zapošljavanja, doduše skromna, ali uvek ono što i zaposleno gledamo da svako može da uživa u plodovima svoga rada i da mu bude prijetno u našem ambijentu. Ono sa čime se Vulkan Komerc svo vreme rukovodio, a to je pravljenje porodične firme. Ne mislim samo na moju porodicu lično, nego i na sve one koji se nalazi u firmi, jer bukvalno tako i funkcionišemo, tako živimo i radimo. Od momenta kada dođemo na posao do momenta kada odemo sa posla, pa normalno i nakon toga. Tako da mislim da samo sa jednim dobrim, zdravim ambijentom, čistim, iskrenim odnosom u firmi možemo da postignemo svi zajedno rezultate. Znači, ovo nije samo moj rezultat, ovo je rezultat i moje supruge koja je nesebično svo vreme sa mnom učestvovala u realizaciji i stvaranju ove firme. Imali smo sreću da, evo i ćerka nam se već dugi niz godina uključila, Kristina, u ovaj deo posla, tu nam je Zet, znači jedna prava porodična firma koja mislim da treba da bude, da kažem, osnov i za neke druge. Znači da jednostavno je došlo vreme da prihvatimo da nije sve u velikim firmama sa puno zaposlenih, sa eventualno prisutnim problemima, nego na onu malu firmu koja je fleksibilna, mala u smislu broja, ali hoću da vam kažem da mi poslujemo na teritoriji cijele Srbije, da bukvalno sarađujemo sa firmama od Horgoša pa skroz do juga. Imamo renomirane firme koje servisiramo u poslu, Philip Morris, American British Tobacco, Japan Tobacco, znači duvanska kompletna industrija, Michelin kompletno obslužujemo, zatim tu su kompletno prehrambena industrija, svi konditori, metalna, drvna, u svakom slučaju sve grane ove privrede. Ja često to imam priliku da kažem da za nas više znaju van Srbobrana nego što Srbobranci znaju sa čime se bavimo. To je da neki način stice okolnosti zbog privrede koja nam je trenutno u situaciji kako jeste, ali se trudimo da praktično budemo kvalitetni i danas sa mnogima sarađujemo koji su ovde danas nagrađeni i sa Sunoco radimo kompletno za Viktoriju, tu imamo godišnje ugovore, znači mi smo jedan od tih dobavljača koji obezbeđuje njihov kontinuirani proces rada. Tako da jedino kvalitet prihvatili smo zapadne metodologije
u radu primenjujemo ono što nam je teško bilo u početku, ali sada je to postalo pravilo i jednostavno svi se ponašaju po nekim pravilima koja jednostavno smo videli da imaju smisla iz razloga što nam obezbeđuju normalan rad, kvalitetan rad, uveli smo standarde koji su nam neophodni za pravilno funkcionisanje i pozicioniranje, tako da je to neka osnovna vizija ili ambijent u kome se radi i funkcioniše. Vaše očekivanje i planovi u 2015. Pa naše očekivanja su uvek optimistična, međutim u današnje vreme znate same da imamo puno toga što je neizvesno. Prednost naših malih firmi je upravo u tome da budemo fleksibilni i da se prilagođavamo novonastalim situacijama. I u toliko meri je nama lakše da jednostavno opstanemo i nadam se da ćemo imati rasta kao što smo imali i ovoj godini. I u ovako teškim uslovima obezbedili smo 10% rasta u odnosu na prošlu godinu. Mislim da to je neki optimističan plan koji možemo da očekujemo u narednoj godini. Čestitke na nagradi i želim vam sve najbolje. Hvala lepo i vama što nas podržavate u ovom svemu.